čega da počnem? O, smislila sam! Trebaju mi ovi šareni cevi. Stavit ću ih na krov, ovako. Wow, ispalo je tako lepo. Šaljem vazdušni poljubac. Super! Ej, a šta to ti radiš? Ja sam spremna za ukrašavanje kuće. Isto ću početi od krova, ali ukrasit ću ga lancima. O, da. Obožavam sve drsko i brutalno. A umjesto poljupca ću staviti lobanju. Jeste se uplašile? Haha, odlično. Ozbiljno? Dobro, a vidi kako lepe prozore imam. Što? A ja imam crne prozore. One su bolje. E, pa nisu. Dobro, šta još da dodam? A, tačno. Uzet ću svoju lepu paletu sa senkama. Sad ću obojiti svoje zidovi. Divno. Sad imam pravu dugu. Ajuj. Bilo zabavno. Wow, moja soba izgleda magično. Ali to nije sve. Stavit ću lep tepih unutra. Pored ću staviti mekanu fotelju, roza stočić u obliku srca i ukrasit ću sve detaljima. Wow! A ja ću koristiti slepe miševe za ukras. O, da. Pogledaj kako lepo izgledaju na ljubičastom zidu. Ali to nije sve. Stavit ću na zid svoju narukvicu sa šiljcima. O, da. To izgleda baš brutalno. Gotovo. A zatim mi treba kauč sa paučinom. Stočić sa lobanjom. Ovu policu. Malo detalja. I lep tepih. Obavezno mora biti crne boje. Ova boja je najlepša. O, da. O, čekajte, imam žvaku. To je dobra ideja. Da. Okačit ću na zid sliku Wednesday. Usput. Da li se njoj sviđa moja soba? Sigurno jeste. Odlično. Baš mi je drago što si zadovoljna. Uj, bolje da se vratim u svoju lepu kućicu. Tvoja je grozna. Dakle, gledajte. U ćošak ću staviti aparat sa ukusnim bombonama. I dodat ću slatke medvediće. Ali šta još da dodam? O, imam ideju. Mislim da ovdje ne treba duga. A bolje će izgledati u mojoj sobi. Okačit ću je na zid, ovako. I stavit ću ovdje svoju lutkicu. Enid, jel ti se sviđa naša soba? Hoćeš možda da pojedeš nešto? Imam bombone za tebe. Posluži se, draga. Izvoli, prijatno. Thank you. Moja Enid je zadovoljna, a znači da sam i ja zadovoljna. Dakle, devojke. Prvi sprat je spreman, to je dobro. Hajde da vidimo kako ste ga ukrasili. Wow, svaka vam čast. Idemo dalje. Dakle, ja ću koristiti crni namještaj za moju kuhinju. Dakle, police ću ukrasiti lobanjama. Obožavam ih. Izgledaju tako jezivo, a i moderno. A pored ću okačiti pravi kovčeg. Šalim se, to je isto polica. Dakle, treba nam stočić, stolice i pribor za jelo. O, da, divno. Ali to još nije sve. Na zid ću okačiti stari sat. Još malo detalja. I to je to. O, čekajte, ko je to? O, slepi miš. Da, to je kod nas, hajde dođi. Wednesday, došla ti drugarica u posetu. Hajde, uživajte, devojke. A ja ću popiti malo kole. Dobro sam poradila, super. Jo, kako
Kakav užas! Ova kuhinja je grozna! Ne odgovara nam! Treba nam nova kuhinja! Da, ova će izgledati super! A na roze ormarićima ću nacrtati nešto. Aha, tako je. Još malo. Kakva lepota, odlično ide. A nisam žaba išla u umetničku školu. Ostalo je dodati nekoliko detalja. Tako je, koristit ću različite boje. Žutu, crvenu i plavu. Odlično je spalo. Pogledajte kako lepu i slatku kuhinju imam. Stavit ću je ovdje. Aha, tu ću staviti šareni zid. Odlično. I stavit ću malo detalja. Preslatko. Obavezno nam treba sto, stolice i hrana. I nikako ne smijem zaboraviti na macu. Pogledajte kako je slatka. To je najbolja prijateljica moje Enid. Potpuno sam zaboravila. Imam roze zvučnik. Moja Enid obožava da sluša muziku. Pogledajte kako dobro pleše. Da, ta muzika je prelepa. Da, hajde svi da plešemo. Devojke, vaše kuhinje su prelepe. A šta je kod Wednesday? Ona pije čaj sa svojom drugaricom. A Enid se zabavlja sa macom. Super. Britney, hvataj. Ne, pauk. Plašim se paukova. Što? On nije pravi? Tina, kako si mogla? To nije smešno. Opa. Paučina. Da, to mi treba. Ovo će biti moja zavesa. Super. I odmah ću staviti tepih. O, da, divno. A šta si ti smislila, jeli? A ja ću imati ovakve zavese sa perlama. Baš su slatke, jel da? Okačit ću ih ovdje. Lepota. Ali to još nije sve. Stavit ću lepe nalepnice na pod. Ovo će biti naš tepih. Wow, kako sve sjaji, super. Šta to radiš ovdje? Sad čekaj malo. Eto ti, izvoli. Nemoj više dolaziti ovdje. Jako si smešna. Moje obrva. Šta? Moram da je vratim na mesto. Odmah. Tako je. Jao, sad ću te naučiti pameti, pazi se. Tačno, tapete, to je dobra ideja. U trećoj sobi ću okačiti jednoroge i duge. Kako slatko. To će biti najslađa soba. Baš sam zadovoljna. A ovdje ću okačiti odeću moje lutke. A tu će biti krevet sa slatkim jastukama. A tu će biti košić za šminkanje. Da, ispalo je baš slatko. Pogledaj, jel ti se sviđa? Ja tebe mnogo volim, Enid. Ajde, lezi, odmori se malo. Baci kocku. Drago mi je što si srećna. A šta to Tina radi? Moja soba je spremna, jel ti jasno? Ja sam brža. Pa šta? Ali zato moja soba će biti bolja. Vidjet ćeš. Dakle, prvo ću staviti crni krevet sa mesecom. Da. Dodat ću malo detalja. I obavezno treba lampica. Da. Odozgo će biti lustere. I violina. Da, Wednesday. Ova soba je za tebe. Jel ti se sviđa? Hajde, odsviraj mi nešto. Da, ti si najbolja u tome. Svaka ti čast. Vidi, Britney, šta moja lutka može, jel ti jasno? Pa šta? Moja kuća je divna. I moje isto. Konačno smo završili. Da? Dakle, da vidimo. Kuća za Wednesday je spremna. Ispala je strašno lepa. Ali, ni kuća Enid nije ništa loša.
Tina, tvoja lutka se smorila. Aj, Britninoj lutki je dosadno. Devojke, možda je bolje da ih upoznate, šta mislite? O, da, sada mogu da se igraju zajedno. To je baš dobra ideja. Čekajte, šta ste to još smislili? Hoćete da podelite svoje slatkiše? To je baš slatko. Dakle, neka su vaše lutke i kuće jako različite, ali svakako možete da se provodite zajedno. Tako mi je drago što ste se sprijateljili. Moja lutkica! Što? Evo mene. Jel tako? Sad ću te ja. Da vidimo ko će biti bolji. Ajde. Ti sedi ovde. A ja ću tebi napraviti lep krov. Koristit ću ovu crvenu tkaninu. O da. Pa dobro, ja imam nešto. Ja ću napraviti krov od novina. Ovako. Jel ti jasno? Nemoj da mi zavidiš. Da vidimo šta još imam ovde. A ne, to mi ne treba. Ovo isto. Hej, pazi malo. Šta to radiš? Eto ti. Šta radiš? Baš si bezobrazna. Okej, nastavit ću. Što? Cveće? Cveće mi ne treba, ali treba će mi ovo pakovanje. Da. Sad ću napraviti nešto mnogo lepo. Napravit ću pod i zidove. O, da, ova boja je prelepa. Gotovo. A dalje? O, to mi treba. Sad ću ukrasiti zidove uz pomoć toga. Još malo. Gotovo. Sviđa mi se, ali nešto nedostaje. Tačno. Nacrtat ću nešto. Ovako. Još malo. O, da, ispalo mnogo lepo. Pogledajte. Dobila sam pločice. A sad ću napraviti kauč. To nije teško. Treba mi samo sunđer i lepak. Spojit ću sve zajedno i to je to. Pogledajte, zar to nije preslatko? Britney, šta misliš? Je li? Awesome! Okej, nastavljam. Pogledajte kakvu kutiju sam napravila. Od toga ću napraviti orman. Da. Jako mi se sviđa. Ostalo je dodati malo detalja. Aha, ispalo je super. Gotovo. Sada treba napraviti tepih. O, divno, ali to nije sve. Napravit ću još nešto. Dakle, treba mi šarene slamčice, poklopac i lepak. Sipat ću lepak na poklopac i zalepiti slamčice. Šta mislite, šta je to? Tako je, stočić. Baš je lep, ali ni to ni sve. Ostalo je nacrtati portret moje lutke. Kako sam lepa. Da, to je istina. Gotovo. Ovo baš liči na moju lutku, jel da? Stavit ću to u ram i okačiti na zid. Dodat ću malo dekora i moja soba je spremna. Ovdje je baš udobno. Sviđa mi se. Svaka mi čast. Ne, to je užasno. Ti nemaš pojma. Dobro, treba mi pomoć. Ćao. Eto, vidi, moramo da napravimo sobu. O, da, super. Možeš da ideš, marš. Dakle, da vidimo šta je unutra. Wow. Da, treba mi ova boja, zlatna. Baš je lepa. Dakle, prvo ću nacrtati srce. O, da. Divno. Gotovo. Jako mi se sviđa, ali nešto nedostaje. Pomoćnice! Eto, treba mi još nešto. Čekaj, uzmi ovo. Pa, koliko još da čekam? Možeš li da požuriš? Dobro, odlazi sad. Treba razmisliti. Smislila sam. Slikaću, a zatim smanjiti. Da,
To je baš ono što mi treba. Otvaram. Šta je tamo? O, kamin, super. Stavit ću ga ovdje i dodati malo dekora. Sveće, cveće, tepih, fotelju i stočić. I naravno zvono. A ja ću se slikati. Cool. O, baš si lepa. Hajde da vidimo šta je spalo. O, kako lepa slika. Treba je staviti u ram i okačiti na zid. To će biti super. Yes. Tako je. O, da, divno. A baš mi se sviđa naša soba. Zadovoljna sam, a ti? Da, nije loše, ali hoću da jedem. Hvala. Dakle, treba srediti drugi sprat. Šta da napravim ovdje? A, šta kažeš? O, da, to je odlična ideja. Halo, treba mi pomoć. Ćao, hoću da mi bude ovdje udobno i lepo. Hoćete moći? Da, naravno, razumeo sam vas, sad ću sve napraviti. Dakle, prvo treba staviti tepih. Tako je. A sad ću zalepiti tapete. O, zlatne tapete su prelepe. Awesome! Zatim ćemo staviti lep lavabo. Tako je. I obavezno ogledalo. Ovdje će biti police. Da, tako je. A malo dekora. I zlatna WC šolja. Okačit ću luštare. Stavit ću kadu i gotovo. Ha, super. A, trenutak. Yes. Imam malo para. Mislim malo više. Ha. Dakle, sad ću napuniti kadu parama. O, da. To je baš u mom stilu. Super. Odlično. Ovo ću uzeti sebi. Thank you very much. Doviđenja. Ćao, čao. Dakle, sad će ovo biti tvoje kupatilo. Hajde, uđi u kadu. Stavit ću ti zlatnu masku. Uživaj, tako si lepa. I sebi ću staviti masku. Odlično. Što? Šta ja da smislim? O, imam ideju. 1, 2, 3. A, da, uzet ću ovu boju. A sad mi treba lepa. Namazat ću ga na papir. I zalepiti na zidove. Wow, super! A sad ću ukrasiti naš zid. Da, tako je. Odlično ispada. A baš sam zadovoljna. Soba je spala tako šarena. Super! Ali, to još nije sve. A dakle, treba mi vuna. Rasporedit ću po podu. A, tu će biti tako mekano. Nastavit ću da radim. Napravit ću WC šolju i kadu. Aha, tako je, još malo. Skoro sam završila. Ispalo je super. Ali to još nije sve. Stavit ću ovdje WC šolju. Lavabo će biti ovdje. A ogledala će biti tu. Cool. Ogladnila sam. Treba pojesti nešto. Čekajte, smislila sam nešto. Da, to je super ideja. Namazat ću sve lepko. Aha. A sad ću uzeti ove slamčice. Eto, pogledajte šta imam. Ispala je divna tuš kabina. O, imam još jednu ideju. Napravit ću još jednu detalj za moju tuš kabinu. Ovako, pogledajte. Sad će moja lutka moći da se tušira. Skoro sam završila. Dodat ću malo ukrasa.
Gotovo? Ali nedostaje još nešto. Uzet ću ovaj papirić, preseći ovdje i to će biti zavesa za tuš. Aha, skupit ću sve na žicu i okačiti. O da, sad je moja tuš kabina potpuno spremna. Mnogo je slatka, jel da? Patkice ću staviti tu. O, preslatko. Ne tako. Sad ću ti napraviti kupači kostinje. Biće mnogo lepo i zanimljivo. Sad čekaj malo. Aha, i seći ću balon. Aha, malo ovdje. I tu. Hajde da vidimo šta je spalo. Probaj, draga. Wow, kako si prelepa ovom kupačem. Mnogo ti dobro stoji. A vreme da se istuširaš. Hajde, ulazi. Uključit ću ti vodu. Hajde. Jel ti prija? O, sjajno, vidim kako uživaš. Šta? Imam još jednu ideju. Treba mi moj sanduk. Da vidimo šta je unutra. O, zlato. Da, to je baš ono što mi treba. Hoću da napravim zlatne zavese. O, da, kakva lepota. Wow, izgleda baš moderno. Super. A sad ću uzeti torbicu. Unutra također ima zlata. Napravit ću svoju sobu još skupljom. Imat ću zlatni pod novčića. Treba razmisliti. O, da. Halo? Treba mi još nešto. Čekam. O, da, to je za mene. Hvala puno. Ćao, čao. Jedva čekam da vidim šta je unutra. Da. To je krevet. Super, baš to sam i htjela. Stavit ću stočić. Aha, malo detalja. Pogledajte kako divno ispalo. Ova soba je baš u mom stilu. Sad je ovo tvoja spavača soba. Uživaj, draga. Treba mi pomoć, brzo. Tu sam. Šta ćemo da radimo, jeli? Ne stani. Pomoć treba ne meni, nego njoj. Važi, to nije problem. Jel vam se to sviđa? Ne? A možda ovo? Nije nešto. Dobro, a možda ovo? O, da! To je baš ono što mi treba. Hvala puno. Preslačica? Kako vam se čini? O, sjajno. Dakle, sad ću da vam platim. Uzet ću sve, nije problem. Ćao, čao. Dobro, doviđenja. O, kruna, da. Odlično će izgledati ovdje. I naravno, crveni tepih. Nikako bez njega. Wow, ti si prava kraljica. Sad ću te slikati za uspomenu. Pa nema veze. I ja ću moći da napravim nešto veoma lepo. Nisam uzalud išla u umetničku školu. Aha, tako je. Naneću boje. Još ćemo vidjeti ko će biti bolji. Samo pogledaj to, jel ti se sviđa? Ne? Dobro, onda ćemo da bacimo to. Šta je to? Pa to će odlično odgovarati za moju sobu. Sad ću nešto izabrati. Ovdje ima toliko lepih slika. Da, ove palme će odlično ukrasiti našu sobu. Zalepit ću ih ovdje. Super. Savršeno. Smislila sam još nešto. Ovdje nedostaje plaže. Sad ću popraviti to. Treba malo prošetati. Aha, skupit ću pjeska. Aha, malo više. Tako je, mogu da se vraćam. Gotovo. Dakle, sipat ću pjesak na pod. Mislim da će to biti dovoljno. Eto, sad imamo sopstvenu plažu. Od ovih štapića ću napraviti malu ljuljašku. Aha, zalepit ću sve zajedno. A sada spojiti ovako i pogledajte, ispala je divna ljuljaška.
Prehladila sam se. Čekajte. Od ove maramice će ispasti odlična viseća mreža. Da! Samo nekoliko trenutaka i ona je gotova. Ostalo je samo da je okačimo. Lepota. Jel ti se sviđa? Ne? Dobro, sad ću sve popraviti. Imam jednu ideju, ali za to ću morati da se rastanem sa čarapom. Sad ću iseći na raznobojne komade. Gotovo! A sad mi trebaju makaze i seći ću svaki komad na trake. Tako je. A zatim ću povezati sve zajedno. Eto, ovako. Pogledajte kako lepo ispalo. Ova predivna suknja za plažu je za tebe. Možeš da uživaš. Ti ćeš biti najlepša na plaži. O, imam ideju. A ovo je da ti ne bude dosadno. Neka to bude tvoj ljubimac. Pogledaj kako je sladak. Sviđaš mu se? Jau, malo da zaboravim. Treba da okačim srce. Tako će biti lepše. Ovo je jednostavno nevjerovatno. Moja kuća je divna. A moja je još bolja. Mi smo super. Baci kocku. Šta? Dobro, izvoli. Super.